Prdaš, bre, da. Ne, sprdam te, srećna ti Nova godina i Božić. Hvala, brate. Brate, ti baš više gleda mraza. Pakao mi ukrase sa jelke. Ja me poklon za tebe. Ajde, dobijem. Evo, otvori sam. Nemoj da me, loži me nešto. Ne, ništa ružno. Sad bi stavio ove ukrase neke. Ne seri, Brendone, po što, brate? Pa, eto. Šta ti brate, poklani? Moram ja njemu nešto pokloniti. Šta ti je poklonim? Patike! Ti ga po razer stavim pokloni. E, doš. Brendi, moram da se održim, ljubite, brat. Vidi. Daj, pokaži poklon. Iz ušća. Kakav po razer. Brendone, oduševio si mi, boga mi. Eto, znam da si rekao da se sviđaju. Vaše nena dekazom. Da. Šta je ovo, Brendi? Ja, to je ono ispod jelke, to ćemo da vratimo. To je dekoracija. Da, to sam htjela da kažem. Brendone, ljubite, brat, četiš, moram ti pokloniti nešto. Ja, ne posljed, moraš ne. Ništa, ja ti to od srca poklenem za svoje. Brendone, svaka ti čast. Hvala, brate, majke me. Majke me, oduševio me to. Poslije ću da ih propora. Ja sam mislio sprda. Ne. Ja mislio sprda me čovek nešto. Ja isto. Kakav burazir. Svaka ti čast. Čekaj, sad ću da vratim babuše. Nove, jebate. No, svaka ti čara, Brendone. Morat će brada se oduži nešto. Ništa, ne. Je ovo je broj, 43? 43, da. Ajde, oboj ih odmah. Čekaj, bre, vidiš da se loftira. Mani čarapne, svaka čast. Kasnije ih nosim 100%, evo majke. Ušću sam ih kupio. Brate, nove. Brendone, ti si lud, brate, majke. Brate, hvala ti, iskreno. Ja, gledaj, ja ne znam da se... Ja nisam, znaš... Da. Ja retko kad neke poklone to kao dobio mi, onda mi je, majke, izbunio me na života mi. Hvala ti, brate, bajke mi od srca, bajke mi. Baš mi je drago da se oduševio. Jesam, života mi, ne znam ja da pokažem ono, baš skroz, ali... Volim ljude koji se oduševe sitnicama. Ja sam se baš oduševio, iskreno, majke mi, boga mi. Ej. Boga mi. Ti meni poklanjaš pažnju, deliš mi čokoladice. Šta? Kad si dobar, brate, kad si ono što ja te, brate, kritikujem. Oću. Buraza. Idemo ovo da vratim do jelke, idemo ovo da ostavim. I da ih obuješ. Osjeću, poslije kad se skockam, ovo sam sada izašao ovako. Da, to sam uzeo ispod jelke. Hvala, Brendi, majke mi, hvala ti od srca, brate. Majke mi, uživaj u zdravlju da ih nosiš. Hvala, brate. Misliš, uvada, ne znam, dehidrirano to.